Molitve na jezeru. Sveti vladika Nikolaj Velimirović. Usred graje i poruge ljudske, uzdiže se molitva moja k tebi. Care moj i carevino moja, molitva je tamljan, što bez prestanka kadi dušu moju i uzdiže je k tebi, prigiba tebe k njoj. Sagni se, care moj, da ti šapnem najmiliju tajnu, najtananiju molitvu, najmolitveniju želju. Ti si predmet svih molitva mojih, svega iskanja moga. Ništa od tebe ne ištem, vaistinu samo tebe. Šta da tražim od tebe, što me ne bi odvojilo od tebe? Da budem gospodar nad nekoliko zvezda, neću li s tobom gospodariti nad svim zvezdama? Da budem prvi među ljudima, kakva stid za mene, kad me ti za trpezom svojom budeš stavio na poslednje mesto, da me slave milioni ljudskih usta. Kakav užas za mene, kad se sva ta usta napune zemljom, da se okružim najdragocenijim stvarima iz celoga sveta. Kakvo poniženje za mene, da me te stvari nadžive i da sijaju i onda kad zemljina tama ispuni oči moje. Da me ne rastavljaš od prijatelja mojih. Ah, rastavi me, Gospode, rastavi me što pre od prijatelja mojih, jer su oni najdeblji zid između tebe i mene. Zašto da se molimo, govore susedi moji, kad nam Bog ne uslišava molitve? A ja im velim, vaša molitva nije molitva, no torbarenje. Vi se ne molite Bogu da vam da Boga, no đavola. Zato mudrost nebesna ne prijima molitve sa jezika vašeg. Zašto da se molimo, ropću susedi moji, kad Bog zna unapred šta nama treba? A ja sa žalošću odgovaram, zaista, Bog zna da vama ništa ne treba do njega jedinoga. Na vratima duše vaše on čeka da uđe. Molitvom se otvaraju vrata za ulazak veličanstvenoga cara. Ne govorite li jedan drugome na vratima, molimo, uđite? Ne traži Bog slavu sebi, no vama. Njegovoj slavi svi svetovi ne mogu dodati ništa, kamo li ćete vi? Molitva vaša proslavlja vas, a ne Boga. U njega je punoća i milost. Sve dobre reči koje u molitvi uputite njemu, vraćaju se dvogubo na vas. Svetlosni care moj i Bože moj, tebi se jedino molim i poklonim. Izliji se u mene kao bujan potok u žedan pesak. Samo se ti izli, životvorna vodo, lako će onda trava rasti
po pesku i beli jaganjci pasti po travi. Samo se ti izli u suhotnu dušu moju, živote moj i spasenje moje.